Moja pokojna baba Sara Jauković iz Šavnika, iz naše Crne Gore, je govorila: sram te bilo od guzice kad obraza nemaš. E ja im sada kažem: sram vas bilo od guzice kad obraza nemate. Da to radite Novaku, najboljem teniseru i sportisti na svetu, i najboljem čoveku na svetu, sram ih bilo i sramota. Ali, opet kažem, on će izdržati, kao što smo i mi izdržali. Nas je bilo i pre 100 i nešto godina, kao i danas. Ali mi nismo dali na sebe, niti ćemo dati ikada, iako nas i dalje ima 6 miliona. Mi smo ponosan srpski narod, čiji je predstavnik, čiji je idol, čiji je svetlo na kraju tunela, naš Novak. I ne samo naš, nego celog slobodarskog sveta. I on se neće dati, neće ga baciti na kolena. On će se izboriti, kao što smo se i mi izborili. A mi Srbi, zajedno sa celim Balkanom, tamo neki, da im ne pominjem imena, jer nisu vredni da im pominjem imena, pogrdno kažu: Novak, Balkanac, je dobio specijalno izuzeće. Sram ih bilo. Nije Novak dobio, nego je dobilo još 26 tenisera. Isto to što je dobio i Novak. Isti dokument je podno i Novak i njegov tim, kao što su podneli tih još 25 tenisera koji su došli. Njima nisu pravili nikakav problem, samo Novaku. Novaka su hteli da ponize i potcene. Mogli su da mu kažu: nemoj Novače da dolaziš, ne možemo da te pustimo u zemlju, i sve u redu. Ok, ne. Oni su hteli da ga potcene i drže ga i dalje u zatvoru. Uzeli su mu sve stvari i novčanik. Ostavili su mu samo mobilni telefon. Nema šta da presvuče, nema šta da obuče, nema gde da se umije. On je u zatvoru. Naš Novak, naš ponos, naš Dika je zatočenik tih skotova. Sram ih bilo. Ceo slobodarski svete, zajedno sa Srbijom, digni se, jer ovo nije borba samo Srbije i Novaka, ovo je borba 7 i nešto milijardi ljudi na svetu za slobodu mišljenja, izražavanja, slobodu govora, slobodu ponašanja. Nijedan zakon Novak nije prekršio. Dobro veče, dobrodošli u novi izbor Izjave nedelje. Danas je 15. januar, drugi dan Srpske nove godine, da se nadovežem na novogodišnje čestitke koje još traju. Ono što je činjenica da smo na manje od 24 sata pred jednim važnim događajem, kažu, najdemokratskiji ispit za jedan narod. Neposredno učešće građana u vršenju vlasti ili skraćeno izlazak na referendum. Referendumsko pitanje, nemam ovde baš tačno kako glasi, u stvari imam: da li ste za potvrđivanje akta o promeni Ustava, je pred nama, a kako ćemo sutra odgovarati, da ili ne. Ako smo shvatili, tako ćemo se i poneti, naravno, u odgovaranju. Međutim, sva je prilika da možemo da kažemo da većina građana prilično ne razume o čemu se radi i šta se sutra glasa.
zašto treba zaokružiti da ili zašto treba zaokružiti ne. Eto, otprilike, najkraće rečeno. Što se tiče referenduma, prati ga epidemija korone i tu se polemiše, zabranjene su, mislim, izvođenje predstava, izvođenje opera, izvođenje različitih kulturnih dešavanja. Nema toga zbog toga što nam se epidemiološka situacija usložnila i sada evo već danima imamo petocifrenu brojku novozaraženih ili bolje da kažem novih slučajeva kod kojih je registrovan virus. Sad koji soj, o tome verovatno znaju mnogo više da pričaju lekari, ali kažu da je prisutan i delta, dominantniji je omikron, ali evo polako nam se približava i ona sezona, sezonski grip AH1 i AH3, nije, ne znam te brojke njihove, ništa meni tu nije jasno, ali dobro. U svakom slučaju, virusi nas prate gde god da se krećemo i šta god da radimo. Najbolje je ipak sedeti kod kuće, ali sad društveni život trpi, pa dobro, valjda će i to proći jednog dana. Ono što nas sve negde boli i ono što nas ovih dana okupira našu pažnju jeste celokupna situacija u kojoj se našao najbolji teniser sveta, Novak Đoković. Noće su u 11:30, vidjet ćemo, počinje to drugo suđenje, drugo ročište takozvano, pa ćemo vidjeti šta će se tu dešavati. Da li će spakovati kofere i vratiti se u Srbiju ili će ipak zaigrati na Australian Openu, što svi priželjkujemo konačno. Bavit ćemo se na prvom predlogu epidemijom. Virusno je vreme. Nezahvalno je prognozirati do kad će sve ovo da traje, ali opet ne može se dati prognoza još koliko nedelja ili meseci, ali zbunjuje činjenica da može da se predvidi. Evo o čemu pričam. Predlog broj 1. Jednostavno smo došli do stava da sve mere koje se inače primenjuju se nastave toga. Skretili smo pažnju na velike skupove, na okupljanja, na trgovima. Skretili smo pažnju mi iz medicinskog dela štaba i na to da će ne samo doček nove godine, nego i sve to što se vezuje za ono što su praznici, pa i ovaj poslednji, da kažem tako, vezano za Srpsku novu godinu, da će svo to okupljanje biti veliki rizik. Mi sada imamo jednu situaciju koja apsolutno može da se oceni kao vanredna, tako da ovoga trenutka još uvek traje ogroman pritisak prema COVID ambulantama. Međutim, to će trajati verovatno još neko vreme, da li će to biti još nedelju dana ili možda kraće. Ulazimo u drugu fazu, ta druga faza će biti mnogo teža za hospital, jer će tada početi da oboljevaju i već imamo pojavu prvih oboljenja kod starijih ljudi, posebno hroničnih teških bolesnika, pa čak i ako su vakcinisani. Jer znate, ja moram da podsjetim zbog različitih, da kažemo, komentara, i vakcinisani ljudi mogu oboleti od ovog tipa, odnosno soja virusa, pogotovo ako imaju teške hronične bolesti, ako je njihov pad imuniteta takav da ne može da im obezbedi da ni vakcinom se podigne na onaj nivo da će im obezbediti potpunu sigurnost. Tako da ipak pozivamo na vakcinaciju. Dakle, mi ćemo sada očekivati da se pojavi grip, ali već dominira u velikoj procentu, negde 70-80% ovaj omikron. Prema većina naučnika u svetu, dakle, svih oni koji to prate intenzivno i u velikim i malim zemljama, što bi rekli, tvrdi ipak da je ovo nekako svetlo na kraju tunela. To znači da se ipak on pokazuje određene karakteristike svođenja prirodnog procesa virusa koji više, ja neću reći interes, nema, kod virusa ne postoji interes, nego borba za preživljavanje kao i u humanoj populaciji. Prema tome, postoji očigledno namera
odnosno postoji mogućnost da će nam ovaj soj biti, ako ne posljednji, ali će voditi ka tim potpuno mutacijama koje neće imati tu stopu reprodukcije i tu tešku kliničku sliku, nego će se svoditi na ono što bi rekli za grip, a to je sezonska bolest. Sve je otkazano kada su masovna okupljanja u pitanju, ali postavlja se pitanje kako će već važeće epidemiološke mere biti poštovane 16. januara, datum kada se u Srbiji održava referendum. Predlog broj 2. Ovakve redove ispred COVID ambulanti možete vidjeti već nekoliko dana, dok Srbija beleži rekordne brojke kada je reč o osobama zaraženim koronavirusom. Situacija bi mogla i da se pogorša, budući da nas u nedelju očekuju i redovi na biračkim mestima. Zato se postavlja pitanje koliko bi predstojeći referendum mogao da bude poguban po javno zdravlje. Srećna je okolnost što nema sad za referendum tih političkih aktivnosti, mitinga gde bi se ljudi okupljali i izlagali, pogotovo što je hladno vreme pa bi to bilo u zatvorenoj prostori, znači nema tog rizika i to je srećna okolnost. Dakle, oni ulaze. E sad, druga povodnost je što ja ne očekujem veliki odziv, tako da tu neće biti velike gužve, ali ostaje ono što su razumne osnovne mere predostrožnosti, nositi masku, provetravati te prostorije. Pretprošle godine, 2020. mi kao posmatrači smo gledali izborni dan za parlamentarne izbore 21. juna. Dakle, izbori se sprovode u sred pandemije. Republička izborna komisija 5 dana pre izbornog dana izdaje, dakle, uputstvo za bezbednosne mere. I mi kao posmatrači beležimo da na početku dana birački odbori jesu se pridržavali u određenom visokom procentu mera, ali onda kako se dan bližio kraju, sve je, dakle, manje članova glasačkog biračkog odbora, a i birača koji su dolazili da glasaju koristilo mere zaštite. Da. Pitali smo vas da li znate šta ćete zaokružiti na referendumu. Da li vam je jasno o kakvoj se promeni Ustava radi? Znate da je u domenu pravosuđa, ali šta konkretno? Predlog broj 3. Ne, nemam pojma. A što izaći vi? Pa, dvomim se. Možda bude da iziđem, možda bude da ne iziđem. Volao bih da znam, a stvarno ne znam. Hoću izaći u nedelju. Hoću da izađem, pitaće ove moje tamo u plani, oni će vjerojatno da me objasne i onda ću da, pa moram da izađem. Tako. Nije moram, dužnost mi je to, razumete. Pa izlazim da glasamo za novi zakon, da vi ne bi više imali problema sa sudstvom i korupcijom između političara. Znam samo da je promjena Ustava, toliko znam, i da vlada kaže da treba glasati da, a opozicija kaže ne i iznalaze razloge i objašnjenja zašto ne. Ja kao penzioner sicam svega i nisam se mnogo ni uključivo, niti hoću da se uključujem mnogo. Kako sam razumio nešto u vezi sudstva, ali ne znam tačno, nisam pratio baš šta, nisam se informisao. Očigledno da većini nije jasno o čemu uopšte odlučujemo i na šta će uticati taj naš odgovor da ili ne. Referendumsko pitanje na koje će se odgovarati je da li ste za potvrđivanje akta o promeni Ustava. Tvorci amandmana za promenu Ustava u delu koji se odnosi na pravosuđe naveli su kao glavnu prednost u odnosu na sadašnja rešenja da se izbor sudija i tužilaca seli, uslovno rečeno, iz Narodne skupštine u najvažnija sudska i tužilačka tela. U sastav Visokog saveta sudstva i Visokog saveta tužilaštva, osim sudija i tužilaca, ulaze kao nova kategorija istaknuti pravnici koji se biraju u Narodnoj skupštini, ostali ne.
U njihovom sastavu više neće biti predsjednik Skupštinskog odbora za pravosuđe, ali u Visokom savetu tužilaštva ostaje ministar pravde, za razliku od Visokog saveta sudstva. Tužilaštvo je u sadašnjem ustavu navedeno kao samostalni državni organ, ali ne i nezavisni, je li tako? E sad, zašto smo mi ovoliko zbunjeni i šta nam se desilo pa ne razumemo? Da li su nam loše objasnili? Da li uopšte mi verujemo da će stvarno ovako biti kako se planira ova promena ustavna? Odgovara Dragana Boljević, sudija Vrhovnog kasacionog suda u predlogu broj 4. Pa izgleda je to kod nas bilo neminovno da se na kraju tako ispolitizuje ovaj proces, a moguće je da bi to bilo i u svakoj državi. Mislim, proces promjene ustava je izuzetno važan, jedan od najvažnijih promjena u državi. Naš ustavotvorac je propisao da za neka najvažnija pitanja u promjeni ustava i građani treba da se odluče. Ovo je baš jedno od pitanja koje čini mi se najstručnije i najteže za građane da se o tome odluče, jer oni i inače ne znaju kako funkcioniše naš pravni sistem. Možda nešto znaju o američkom iz TV serija, a o našem baš ništa ne znaju. Tako da ni ne znaju ni da li je ovo dobro ili nije dobro. Mogu samo da poveruju. Evo će vas malo razgaliti, nadam se. Dok najbolji teniser sveta Novak Đoković vodi bitku protiv australijskih vlasti, dobija podršku sa različitih strana sveta, podržava ga region, podržava ga sportska javnost, stručna javnost, podržavaju ga obični ljudi, ako postoje neobični, jel? I ja mislim jedno 15-ak pesama sam uspela da otkrijem koje su napravljene upravo kao podrška Novaku u ovom meču protiv države Australije. Nekako najsimpatičnija, možda zato što je reč o našem domaćem velikom narodnjačkom hitu, nekadašnjem, možda zato što su nam komšije, ali ova nam se nekako najviše dopala. Predlog broj 5. Petaka. Forehand, forehand, backhand. Forehand, pušajte, backhand. My dear colleague. Eto kada treba da. Eto, eto. Samo na pripreme. Forehand, backhand. Da je nije u opet gore. Da ne istarujete, možda. Nema, nema. Ako ih starvete, pa ćemo potrebe. 3, 4, 3, 2, 1, 0. Australija da pusta da ostane, koronavirus cijela da je hvane. Ne davate na Đoković da bliza, mi go zatvori ka hotel. Da li ga znajete sam origeni, za BCG i za balkanski geni. I kenguru to nekad si poskača, a Đoković pečeni pa. Ludi Anole i povezdava, pečeni toj balkanska slava. Ludi Anole, šte gi pintira, i njama da se vaksinira. Ludi Anole i povezdava, pečeni toj balkanska slava. Ludi Anole, šte gi pintira, i njama da se vaksinira. Preskalica i krušula rakija, i omikron i delta šte ubija. A Novak Đoković je sa korona, zašto to je balkanski kao? Ludi Anole i pobeždava, reće li to je balkanska slava? Ludi Anole, štigi pintira, i nema da se vaksinira. Ludi Anole i pobeždava, reće li to je balkanska slava? Ludi Anole, šte gi pintira, i njama da se vaksinira.
Da, ovo je snimak sa privatne televizije, sedam osmina ili sedam osam, kako god. Inače, ovo su članovi benda Kuku grupe. To je jedna, što nije grupa od dvoje, troje i petoro njih. Ja mislim da je to jedna skupina ljudi poteklih sa različitih akademija umetnosti. Da li je u pitanju muzika, film, režija, pozorište. Ima ih dosta iz različitih tih odseka. Postoje, ja mislim, više od dve decenije i krenuli su nešto kao, uslovno samo kažem, kao nekada pokret otpora, ako se sećate, to smo imali svoje vremena u Srbiji. E, to je bio Kuku band u Bugarskoj dok nisu postali jedna moćna televizijska stanica. E sad, što se tiče bonus predloga, tražili smo da to bude nešto lepo, da ne bude sve crno, da ne bude sve onako sekirljivo, što bi rekao narod, ali da opet dolazi sa područja našeg grada. E, ono što je najvažnije i najveći događaj, ja bih rekla, prethodnih sedam dana, jeste uručenje najvišeg gradskog priznanja. Dragan Stojković Pixi, dr. Milan Lazarević, klub privrednika Naisus, 63. Padobranska brigada i Centar za socijalni rad Sveti Sava. To su dobitnici za 2021. godinu. I evo te priče. Bonus predlog. Najviše priznanje grada Niša, nagrada 11. januar, dodeljuje se od 1995. godine za izuzetna dostignuća pojedinaca i kolektiva koji afirmišu gradu u privrednim, društvenim i drugim oblastima. I ove godine na svečanoj sednici Skupštine grada biće uručena priznanja. Ovogodišnji dobitnik nagrade je dr. Milan Lazarević, lekar klinike za kardiovaskularne bolesti. Jedini je lekar specijalista transfuzijske medicine u Kliničkom centru Niš. Osmislio je, kreirao i rukovodi složenim sistemom kliničke transfuzije koji je bez premca najbolji u Srbiji. Oformio je laboratorije za hemostazu, serologiju, PCR i nosilac je projekta prve banke krvi u Univerzitetskom kliničkom centru. U pojedinačnoj konkurenciji nagrada je pripala i legendi jugoslovenskog i srpskog fudbala Draganu Stojkoviću Pixiju, sadašnjem selektoru fudbalske reprezentacije Srbije, pod čijim stručnim vođenjem se reprezentacija plasirala na svetsko prvenstvo u Kataru. Karijeru je započeo u Radničkom iz Niša, odakle je 1986. godine prešao u Crvenu zvezdu. Svojim sportskim uspesima na najbolji način je promovisao grad Niš. Nagrađen je i klub privrednika Naisus Niš, koji okuplja 30 uspešnih kompanija u kojima radi više od 3000 radnika i značajno je doprineo promociji grada. Nagrađena je i 63. Padobranska brigada Vojske Srbije, elitna jedinica koja predstavlja obeležje grada Niša. Osnovana je 1967. godine, a godišnje školuje 100 padobranaca. Među nagrađenima je i Centar za socijalni rad Sveti Sava, koji postoji 60 godina. Više od 7000 porodica godišnje primi novčanu pomoć od Centra za socijalni rad, a 1000 građana koristi narodnu kuhinju. Dobitnici ravnopravno dele novčani iznos od 500.000 dinara. Osim novčanog dela, nagrada 11. januar sastoji se i od povelje i statuete Oslobodioci Niša. I to bi bilo to. Ja se nadam da ste razmislili kojim ćete predlogu dati glas, šta ćete komentarisati. Telefoni su od ovog trenutka otvoreni za vaše pozive. Ja vas ne bih duže zadržavala. Vi imate reč. Dobro večer i izvolite. Halo. Samo malo glasnije, molim vas. Dobroveče, ja glasam za prvi predlog za Srđana Đokovića i za peti predlog. Srđan Đoković, samo da se razumemo, prvi predlog nije Srđan Đoković, nego profesor doktor Branislav Tiodorović. Eto, za profesora Branislava Tiodorovića glasam i glasam za ovu pesmu, peti predlog.
pozitivno. Dobro. Slušamo komentar, nemate komentar? Nemam komentar. Hvala vama. Dobro večer kome? Halo. Izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Prokupljene vezi. Izvolite. Glasao bi za prvi i drugi negativ. Dobro. Nisam i anti ovo. Ali, istino vam kažem, narod je dosta gladan. Jedan. Jer mu baca antitela. Uhad noću. Dobre će dobije virus, ne ušta neće. Treći predlog bi malo prokomentarisao. Da kažem ovom narodu. Bili su Kurti, da će dođu Murti. Jaš i Kurti za Jaš Murti. Veoma loša situacija kod nas. Za peti predlog bi dao pozitivni. I za Bond. Deco loše nam se piše. Mnogo smo raslojeni kao nacije, kao narod. Gledamo Djokovića. To je Evropa odlučila. To je Zapad odlučio. 99%, evo vidjet ćemo. Za dva sata, vratit ću se u kući. Možda bi ga vratili u polufinalu. To možda bi još gore bilo za sebe. A jednu stvar da vam kažem. Pa nama Zapad je odlučio da ne slavimo Srpsku Novu godinu. No otvara nam se ne šire u veliku vjecu kao oni. A šta je tu je? Kako oni kažu? Oni su rekli, vidi se ti ljudi na Kosovu, nemamo izbore. Nemamo, mi sve gubimo. Stepenicu po stepenicu. A dokle, Bog blagi, ne zapomenem. Hvala lepo i veliki pozdrav od Mike Bučova. Hvala vama. Dobro, ako se gleda sa tih aspekata, možda jeste sve pesimistično, ali treba gledati malo i sa drugačije pozicije. Dobroveče vama. Dobroveče. Izvolite. Ja bi u vezi... Halo? U programu ste, čujemo vas. Halo? Čujemo vas, u programu ste. Ja bi u vezi prvog predloga pitala, a ne znam koga da pitam, da li su se ti lekari svi kleli u Hipokratovu zakletvu, jer oni... Jedni govore jedno, drugi govore drugo, a mi obični ljudi ništa ne znamo. Dobro, za koji predlog dajete glas? U vezi ovog sudstva i referenduma i to, ja ne bi poželela ni najvećem dušmanu na svetu da tako sudstvo ima kako smo mi do sad imali. A kako će ko da glasa, neka to samo odluči. A za Novaka Đokovića kažem to i glasam pozitivno, da veliki ljudi su uvek veliki, bez obzira na kakve teškoće nailaze. Hvala vam lepo i laku noć. Hvala vama. Dobro večer. Halo, dobro večer. Izvolite. Treći predlog negativno. Dobro. Ja bih rekao da odlično razumem promene koje su najavljene o pitanju izbora sudija, ali mislim da ništa u Srbiji ne može da se promeni. Zbog toga što 30 godina neko ovde potpuno uništava sve institucije. Svakodnevno se krši ustav ove zemlje. Pa uopšte nije bitno kakva će promjena biti donešena ako se Ustav krši i ako je Ustav kao akt najbitniji u Srbiji. Ja ne verujem da ova zemlja ništa može da promeni i da će ikad biti ozbiljna zemlja. I zbog toga nemam nameru da izađem niti na glasanje, niti da podržim bilo šta. Prijatelji, hvala. Hvala vama. Dobroveče. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Da li je završio prethodni govornik, jer još uvek čujem da govorim. Vi ste u programu, mi vas slušamo. Ovako, hoćemo da glasamo prvo pozitivno ili prvo negativno. Ja bi, pošto sam pozitivna, glasala prvo pozitivno. Za četvrti predlog pozitivno. Dobro. Za referendum, treći predlog. Trebaju
vidim da ljudi ne znaju ovaj referendum, znači glasa se za promenu sudija, da ne budu doživotne sudije i tako. Lično ću glasati ne, otvoreno vam kažem. Što se bonus predloga tiče, naravno, sve pohvale doktoru Milanu Lazareviću, 63. padobranskoj jedinici, Centru za socijalni rad. Hvala vam lepo, laku noć. Hvala vama. Dobroveče. Dobroveče, jesam u programu. Jeste, izvolite. Prvo da glasam. Za prvi predlog negativan glas. I dobro zložim. Lepo slušamo mi članove kriznog štaba već dugo i uglavnom se sve svodi na neka njihova objašnjenja. Teodorović kaže da neke stvari mogu da se predvide. Kad već mogu da se neke stvari predvide, nešto se tiče virusa, ali par su mogli da predvide sve te gužve koje će se javiti ispred ovih ambulanti gde ljudi čekaju satima. Negde sam pročitala da ljudi čak i ne stignu da uđu u ordinaciju da završe svoj život u ispred ambulante. A to je sve zbog toga što u tim redovima ne možete da nađete ni poznate ličnosti, ni poznate političare. Tu su uglavnom, kako sad se to kaže, obični ljudi. A ne znam da li smo neki obični, da li neki neobični, ali svakako da su u tim redovima ljudi bez određenih privilegija. I zato negativan glas još jednom ponavljam za prvi predlog. Što se tiče petog predloga, Forhen, neki tako pozitivan da? Glas. Pozitivan glas. Znači, ipak je vrlo simpatično to što su pevali. Prijatno. Prijatno i vama. Dobroveče. Alo, dobroveče. Izvolite. Poštovanje, gospođo Svetlana. Slušamo vas. Zlatana i Prsa. Evo, upravo da glasam, pa ako mi dozvolite da dam svoj komentar, mislim, pokušat ću što je moguće kraće za drugi gledalca. Glasam negativno za prvi predlog. Dobro. Pa, što kaže ova žena, ja sam to isto mislio da kažem. Pa ljudi moji, pa ovo, kad čovjek sluša ove komentare ovih ljudi iz štaba, kriznog štaba, pa zar oni stvarno misle da su mi debili? Pa kako ih nije žao? E, ljudi moji, narod je pametan, znači narod nije mislim debilski. Oni da su ubeđuju da su mi debili, šta hoću da kažem? Pred dočeka kalendarske nove godine, oni su nagoveštali da se očekuje posle praznika, se očekuje i povećanje broja zaraženih. Odmah prvog ujutru, već je bio skok, čekaj, pa kad pred dođe tako ona, to je to. Drugo, pa kad cifru mi pokazuješ, cifru čoveče, moj blagi, od 30.500, 40.000, pa zatvori bre skupove čoveča, nemoj da vam opraviš neki socijalni mir zarad desih glasova, pa da ti je narod preći nego izbori i referendum i svašta. Mi se uzbudio sa gospođom Svetlanom, izvinite molim vas. Nema potrebe, hvala vama. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Htjela bih da glasam za broj 5 za Đokovića. Dobro. Pitam se samo gde mu je otac, šta čeka, zašto ne ode tamo ili zašto ne ide u ambasadu pa onoga Skota ne izbaci napolje. Kako može da gleda toliko da mu dete muči? Majka ne može da ode, ona je slaba, ali on kao otac, kao čovek, ja. Šta on čeka da mu dete toliko muči? Mučimo se i mi, što nam nije ništa.
a kamoli otac. Ako je otac pravi, šta onda čeka? Hvala vama. Dobro veče. Halo. Dobro veče. Izvolite, dobro veče. Direktno u program ide. Jeste, u programu ste, izvolite. Teto, ja glasim za prvi predlog pozitivno i za drugi. Nikad nisam glasala protiv vlasti, mada sada su moji za koje one glasam ja, oni su zajedno i tako ću i da podržim. A za sudstvo, ova gospođa što je pričala, ona njoj svaka čast, a negativan glas mi daje. Zato što je rekla da mi ništa ne znamo, da mi ništa ne razumemo šta se tamo radi, šta se čita i šta se piše, i to je tačno, u pravu je žena. Tu nema govora da nije pogrešila. Za peti predlog neću da glasam, ne volimo ove strane reči, izgovorene, bilo ko da ih kaže, i neću mnogo da vas zadržavam. Želim vam svu sreću, zdravlje, pozdrav za sve i laku noć. Pozdrav i vama. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Javljam se iz Prokuplja. Kako glasite? Glasam za da najpozitivnije. Dok slušam, vidim pojedine tune. Ne valim sudstvo, ne valim 30 godina. Pa čekaj, hoćemo promjene, hoćemo sud. Ne znam, daj da glasamo da i gotovo. I za Đokovića najpozitivnije. Dobro, hvala vama. Dobro veče. Halo, dobro veče. Izvolite. Mogu li program? U programu ste. Halo, dobro veče. Još jednom dobro veče, kako glasate? Glasam pozitivno za treći predlog. I glasam pozitivno za Novaka Đokovića. Dobro. To je to? I negativno glasam za prvi predlog. Dobro. Prijatno. Hvala i vama. Ima li još koga za uključenje? Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Slušamo vas. Jesam ja u programu? Da. Htjela sam da glasam, evo zovem vas iz Beograda. Gledala sam danas popodne, ne znam kako on se zove, emisija na vašoj televiziji. Vidim da su pozorišne predstave u Nišu otkazane. I ne znam da li iko razmišlja šta će nam doneti ovaj referendum s obzirom na epidemiološku situaciju. Stoga glasam negativno za drugi predlog, znači kulturno se nemojmo uzdizati, ali svakako izađemo na izbore i na referendum i uzdižimo našu vlast. Također glasala bi negativno za četvrti predlog, za doktor ovu gospođu Boljević, mislim da se kasno setila, a i sama nije ništa objasnila, kako je to pitanje, kakve se promjene u Ustavu provode, šta donosi odgovor da, a šta donosi odgovor ne. Stoga također glasam negativno za treći predlog, zato što su mi izgleda cijela Srbija je jedna tabula rasa. Čini mi se da je najbolji odgovor dao najstariji učesnik vaše ankete. Mi stvarno pojma nemamo, a možda i ne moramo sve da znamo, ali dovoljno je površno da se informišemo, pa da shvatimo da je to u suštini sve kadija se tuži, kadija se sudi. Samo što će biti na malo duži period, 6 godina, pa 6 godina, pa 6 godina i tako dalje. Pozitivno za bugarski bend, hvala im za podršku koju daju Novaku Đokoviću. Mi Srbi to obično činimo preko interneta, YouTube-a i tako dalje. Naša vlast podržava Đokovića tako što se slika po parkovima, a ne može gospodin Đoković, otac Nojtov ili majka ići u ambasadu. Mi imamo vlast, mi imamo predsjednika, mi imamo ministra inostranih poslova, imamo predsjednika vlade koji su trebali da upute oštar demarš ambasadi Australije. Toliko od mene, želim vam se najbolje, prijatno. Hvala vama. Ima li još koga za uključenje? Dobroveče. Dobroveče, Štefana. Izvolite.
Prvi predlog negativno. Dobro. Zašto? Korona nama ništa ne radi, mi radimo koroni. Nećemo da slušamo, maske neće da nosimo. Kada bi samo maske nosili kako treba, ni na otvorenom, ni na zatvorenom, korona ne bi bila, jer to je bilo u početku, krenulo i lepo je bilo, međutim, oslobodili smo se, počeli smo bez maske i u prodavnice i u apoteke suda i onda je nastao haos. E sad, to je, dakle, negativno. Pozitivno za braću Bugari, jel to Bugari beoše? Da, da. E, pozitivno za njih, samo su trebali da ubace malo i ne samo forken i backhand, nego i drop shot i tako dalje. A to je samo zato što je upevan u pesmi naš Đoković, naša dika i prilika u svim segmentima života. I to je sa moje strane za večeras. Hvala vam lepo, prijatno. Hvala vama. E, sad ovde pravimo kratku pauzu, brzo se vraćamo, ostanite tu. Dobrodošli nazad u izbor izjave nedelje, ovako smo glasali do sada, ima još vremena, negde smo pola vremena za glasanje potrošili, vidjet ćemo ova druga polovina vremena šta će nam doneti i da li će poredak naših predloga biti ovakav kakav je sada. Dobroveče vama. Molim vas, želim da glasam na ovome. Može, može, izvolite. Alo? U programu ste? Alo, da, izvolite. Javite se. U programu ste, izvolite. Dakle, želim da kažem sledeće. Nekoliko vaših današnjih ovih predloga ne zaslužuju veliku pažnju, po mom mišljenju. A broj 3 je veoma važan, međutim nekako je koncipiran tako da se ne zna ni šta je da, ni šta je ne, a to je toliko važno za ovaj narod koji u većini slučajeva nije upućen i ne zna za šta će glasati. Dakle, želim da apelujem na ovaj narod po mjeri mog skromnog znanja. Treba izići i zaokružiti ne, jer to znači da će taj sudski sistem ostati demokratičan, ostati još uvijek naš preko naše skupštine. A u protivnom ćemo, ako glasamo da, praktično opredijeliti se za nekakav pravni sistem koji od nas više nikada neće ovisiti. To ljudi treba da znaju. Neka dobro razmisle, neka poslije ne kažu da im je đavo kriv što su sutra dan glasali onako kako će glasati. Hvala lijepa. Kako vi glasate za naše predloge? Ja glasam, apelujem na narod da sutra... Ma dobro, to ste nam rekli za referendum, ali što se naših predloga tiče. Napraviti veliku uslugu u korist sopstvene štete. Dobro, hvala vama. Dobroveče, kome? Halo? Halo? Izvolite. Dobroveče, gospođo Svetlana. Dobroveče i vama. Ja glasam minus 50 ispod nule za ovog Tiodorovića. Znate šta? Kako se zvaše? Ako je, recimo, na svim kontinentima isti broj zaraženih kad se kao novi soj pojavi, to je nemoguće, tako kažu neki lekari, znači struka se ne slaže s tim, zato što je temperaturna razlika recimo 30-40 stepeni. Tiodorović je prošao to nešto i svinjski ptiči, pa ništa to. Ali nije rekao on da se od kako traje korona, recimo 20.000 ljudi je umrlo zato što nije mogo da se operiše, jer nisu lekari, bolnice nisu razle, bile su kao COVID, a da je maligne bolesti kardiovaskularne su se povećale, nisu ljudi na vreme lečeni se, znači zbog korone. A recimo direktor Pfizera, ne, ili vlasnik je rekao baš za Đoković, ako je preležao koronu, ne mora da se vakciniše. Znači, ovde je igra ludog i zbunjenog. E to oni rade sa nama, s ovim virusom, i potpuno su poremetili sve, znači minus za Tiodorovića.
Hoću da glasam pozitivno za predlog za bend, zato što o referendumu se nisam mnogo informisala, što znači da sam neodgovorna, neodgovoran građanin ove države, trebala sam i, ali nisam. Verujem Dragani Boljević, ali mi nije nešto baš tu ni objasnila mnogo. Glasat ću znači za pozitivno za bugarski bend. I reći ću samo da je, da sam recimo na Hrvatskoj televiziji bila jedna, neki okrugli sto o Đokoviću i bila sam ovako baš prijatno iznenađena kada su oni govorili sve pozitivno o Đokoviću, da su australijske vlasti njemu to čekale ga kao da ga uhvate u zamku, ne znam zašto, verovatno to iz nekih drugih razloga, zbog nekog prvog mesta verovatno. I da je to čovjek koji je pomogao svim narodima bez obzira na nacionalnu pripadnost i što se zna i što se ne zna. Tako da znači pozitivno za bugarski bend, negativno za Teodorovića i svako dobro vam želim. Hvala također. Dobro veče. Kome? Izvolite. Alo, dobro veče. Alo, dobro veče. Marija iz Beograda, glasam za pozitivno za predlog broj 5. Dobro. Ali imam jedan komentar, strašno sam se potresla. Danas u dnevnim novinama Informer, na prvoj strani pisalo je da korona smanjuje 3 cm penis. Pa sam se strašno zabrinula za naše Srbe. Ajde, oni koji su onako izuzetno potentni, ali šta ćemo sa onima koji imaju mali, pa još 3 cm, mislim da je naš narod natisnut u katastrofi. Hvala, prijatno. Hvala vama, promenite štampu, nemojte baš tu novinu da čitate. Dobroveče, kome? Dobroveče. Izvolite. Sloboda Novi Beograd, pozdrav vama lično, Bela Miju i mojim dragima devčanima. Ovako, počet ću od bonus predloga. Odlično je to da se grad Niš odužuje za građanima koji su puno učinili za grad, uvek su svi pravi, čestitam i doktoru i Pixiju i ove tri da kažem organizacije, i tako i samo tako neka nastave. Međutim, Niš je, ovako ja odozgu mogu sad da lupetam, relativno socijalno siromašna sredina, i sad neki kažu, au, doktor dobija 100.000, 150.000 i te stvari gore dole, piše tu priznanje. Ja sam lično pre godinu dve predlagao neke umetnike, pa mislim da bilo ko da je dobio, i postoji, kako, pitam se kako niko ne predloži Penkova ili pokojnu braću Anđelković, Miodraga i Miroslava i tako, ali u redu, ali svaka čast. A što se tiče ovih normalnih predloga, pozitivno glasam za doktora Teodorovića. Batica je veliki čovjek, žao mi je što svašta doživljava i od ličnih onih napada, a i za ove izjave u večerašnjoj emisiji, te ovo, te ono i te stvari, neka stručni štab i dalje radi po svome, a mi pamet u glavu, masku, vakcinacija i preživjet ćemo. Hvala, lepo, laku noć. Hvala vama. Dobro veče. Halo. Ovo neko pokušava da nas opstruiše, da se to tako kaže. Dobro veče. Izvolite. Ja hoću da glasam. Dobro veče. Dobro veče, glasate. Momenat samo da utišam televizor. Alo?
Slušamo vas. Ovako da, za ovaj referendum. Dobro. Mi smo dobili svi obaveštenja šta će da se menja. Dobro. U postojećem ustavu od člana 142 do 165. To je promjena u sudskom sistemu. I sada ako na onoj ceduljici koju mi dobijemo za glasanje piše to, u redu je, onda ćemo da glasamo. Ali ako piše samo promjena ustava, onda to je, svi glasamo da će Kosovo kao sastavni deo teritorije Srbije da ode. Eto, to je moj protiv ovog glasanja. To su neke teorije zavere, da. Da. Hvala vama. Dobroveče kome? Halo? Halo, dobroveče. Dobroveče. Iz okoline Blanta jedan vas gledala. Da vam kažem samo jedno. Prvo bih htio da pozdravim ovog gospodina iz Matejevca koji vjerojatno ima neki dobar i lagodan život na Novom Beogradu. Ne znam koliko je veliki stručnjak, ali ako on hvali, nemam ništa protiv profesora Tomo Posla Sidorovića, ali ako njegove kolege koji su mnogo jači sigurno, da razumemo profesora Nestorovića i ostale, kažu da korona nije čak ni bila, nego da je bio čak neki virus, i pojavljuju se ljudi obični, da ne kažem sad, ajde i taj možda Matejevčanin, gdje neki školovan kadar je ono. Mislim, nemoguće da struka udara na struku, da kažem iskreno. Ovdje su u pitanju, da sad ne prodajem neko znanje i pamet, to su rekli stručni ljudi, juče je bilo neka emisija popodne, ono na Happy televiziji, gdje su jednostavno, kako da vam kažem, prosto ne veruju da je bilo šta, bilo od korone, znači, prosto kao virusa. Tako da, ne znam, ne volim da kažem, ne bi mnogo da komentarišem, ali onaj ko nije stručan ne bi trebao da se meša u struku. Sidorović zna se koliko vredi, zna se koliko vredi koji od profesora, zna se i sad bi suvišne svaki komentar. Dobro, jeste dali glas nekom predlogu? Pa znate šta, dao bi glas, recimo sasvim normalno, našem najvećem čoveku, Srbinu, Đokoviću, velikom borcu. Dobro. Molim, ne čujem vas dobro. Kažem dobro, ako je to to? Uglavnom je to to, mislim da vam kažem iskreno dobro, svaki ima pravo na svoje mišljenje i šta da vam kažem, ali ne treba da se mešamo u ono zašto nismo stručni, da pretjerujemo i tamo. Toliko sam to, izvinjam se, hvala prijatno. Hvala vama. Dobroveče. Dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Halo. U programu ste, izvolite. Šta je večera se vezano? Ne čujete. Mi vas odlično čujemo. Ja bi da glasam za referendum. Dobro. Znači, pa ja vas slabo čujem, mešaju se neki. Ja reč nisam rekla. Možete dati svoj komentar, ukoliko imate komentar, slušamo. Ovo, htela sam da kažem da za referendum treba da se glasa i ja ću da glasam da, znači za Vučića. Dobro. Samo referendumsko pitanje nije da li menjamo Vučića, nego da li menjamo Ustav. Da li ste saglasni sa promenom akta? Ajde da ne pogrešim, moram da pročitam. Da ne bude posle da je voditeljka rekla nešto što ne treba. Da li ste za potvrđivanje akta o promeni Ustava, a ne Vučića? Hvala vama u svakom slučaju. Dobroveče, želimo kome? Dobroveče, Teča. Izvolite. Halo, se čujemo? Čujemo. Da, nešto da kažem. Halo? Glasite za koji predlog? Sve negativno. Ja ništa ne razumijem. Da li vi glasate za neki od naših predloga? To vas pitam. Glasam za... Ja to... Halo?
Ja ovde ništa ne čujem. I šta, idemo na sledeće uključenje. Ako ima koga. Dobroveče. Halo, dobroveče. Opet prokupljena već. Nas obi za drugi negativno, za peti pozitivno. Dobro. Da vam kažem statistiku, izlaznosti sutra. 33,4, bit će razlike oko 190 i nešto hiljada. Ne znam da li su pozitivni ili negativni. Veliki, prijatno, lako noć. Hvala i vama. Idemo dalje, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Zlatavac glasa negativno za prvi predlog, mislim, malo bez to neko komentar, tako da želim vam noć. Hvala i vama. Dobroveče kome? Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite. Ovde je Leskovac. Slušamo vas. Pozitivan glas za peti predlog. Dobro. A što se tiče referenduma, ja koliko sam shvatila da Evropa zahteva da usaglasimo naše pravosuđe sa njihovim. A što se tiče promjena kod nas, kod nas menjaju samo fotelje i malo povećane plate, a ovo drugo se ništa, bar koliko ja znam, nikad nije promenilo. Tako da samo pozitiv. Ne razumem narod, bar ove starije, da do sad ništa nisu shvatili. Nego toliko razbijamo glavu oko izbora i referenduma da je to strašno. Ništa neće da se promeni kao ni do sada što se nije promenilo. Pa ne znam ko da nas moli i koliko god je za naše dobro i možda pa i nije. E, toliko. Hvala vam. Hvala i vama. Dobro večer kome. Halo. Halo. Izvolite. Glasam pozitivno za peti predlog. Dobro. Negativno glasam za Tiodorovića. Želim doktoru da ide i da se da radi na svoju kliniku, a ne da priča o više o COVID-u, da ostaje krizni štab uz opara, a ništa nije uradio. Slušajte Nestorovića, on je lekar, on se zaklao Hipokratu. E tako, hvala vam lijepo. Pozitivno za peti predlog. Upisano, upisano. Hvala vama. Dobro, ja negde još gajim ideju da su svi lekari koji imamo položili Hipokratovu zakletvu. Dobroveče. Halo. Izvolite. Dobroveče, gospođa Teco. Slušamo vas. Pa ništa. Glasam za peti predlog najpozitivnije. Pošto naši sportisti su se pokazali koliko im je stalo do svog kolege i to je sramno. A što se referenduma tiče, shvatili smo mi, nismo mi glupi ljudi. Potrebno je izaći i glasati ne. Jer ako se bira sudija ili kako biraju, biraju doživotno. Ja sam to tako čula na nekoj od televizija. Znači, mlad, kad se namesti, možemo svi pokrepati do pravde. Eto, toliko. Lako noć i prijatno. Hvala i vama. Dobro veče. Dobro, halo? Da? Dobroveče, izvolite.
Nevena iz Vranja zovem. Vranje? Da. Ajmo da čujemo kako vi glasate. Glasam za pet ili je četvrti, ne znam tačno, za taj bend iz Bugarske. Aha. Za peti Đokovića, predlog. Je tako? Dobro, jeste. O, za Đokovića. Bez komentara. Želim da ga čujem više puta preko nedelje. Aha, pa dobro, različiti su razlozi. Zašto ljudi... Kažem, različiti su razlozi zašto ljudi glasaju za neke od predloga. Pa dosta nam je više korone i politike. Hvala vama, pozdrav Vranju. Da vidimo imamo li vremena još za uključenja. Imamo, dobroveče. Još otprilike dva, eventualno dva puta po dva uključenja i tu ćemo staviti tačku. Halo. Dobroveče. Hoću da za prvi predlog glasam sasvim negativno. Za Teodorovicu. Dobro. Dobro. Zašto? Kad je on zajedno sa onim Predragom Skorom iz Beograda govorio o koroni i kad je Đoković kazao da neće da se vakciniše, Predrag on ga je upozorio da će da nastrada zbog toga i Đoković zbog toga sada u Australiji ovo sve doživljava i pati zbog toga što smo pripretili. To je banda jedna koja ceo svet uništava. Hvala vama. Dobro veče. Halo, dobro veče. Izvolite. Negativno za ustavne promene. Dobro. Zato što u ovom trenutku ne bi mogao da ocenim da li je gore da parlament bira sudije i da politika ima uticaj na sudstvo, ili je opasnije da se sudstvo odmete kao što je sad odmetuto, pa da ne donosi po zakonu, nego onako kako im padne na pamet. Pošto je jako korumpirano sudstvo i biti korumpirano i sa ustavnim i bezustavnim promenama. A to što od nas traži Evropska unija, pa ona samo traži da napravi jednu ozbiljnu zemlju kakva mi nećemo nikad biti. To je to što bi ja rekao večeras. Hvala vama. Još dva uključenja, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Pa ja bih da glasam za prvi predlog negativno. Dobro. Komentar mi je, oni uglavnom pričaju o virusu kao da je biće, kao da je živo biće, razumno. A o nama kao da smo mi nerazumni. To je za ovog Teodorovića. Za ove naše braće Bugare koji daju podršku Đokoviću. Dobro, ako je to sve, hvala vama. I da vidimo kako ćemo završiti glasanje. Dobroveče. Alo, dobroveče. Izvolite. Jel se čujemo? Čujemo se, naravno. Glasam za Đokovića pozitivno. Dobro. Negativno oko Ustava, ali ne protiv referenduma, nego bih dao tu komentar upravo iz ovih razloga. Prvo, u samom pitanju trebalo je da se naglasi od člana tog i tog, kao što je predsednik gledalac rekao, znači promena da ljudi znaju šta se rešava. A drugo, dao bi privedbu da u obrazloženju tih promena stoji tamo. Kad sudija se jedan put postavi, on je doživotno, znači do kraja radnog veka. U svim radnim organizacijama radno mesto nije osigurano, kod njih je to, znači, da li on grešio, ne grešio, on će ostati do kraja. I prema tome, nije ovde još izdefinisano, nije to zrelo za referendum. Dobro, hvala vama. Vidjet ćemo šta ćemo sutra zaokruživati, ko je kako shvatio sve one dijaloge koji su bili realizovani u prethodnim nedeljama. Bilo ih je u Novom Sadu, u Beogradu, u Kragujevcu, ne znam gde još. U svakom slučaju da moramo da usklađujemo zakone sa evropskim, pa sad moramo, ali ako želimo da budemo deo Evropske unije, bilo bi poželjno.
Neki kažu, ni ovaj ustav sada koji imamo ne umemo da ispoštujemo baš do kraja. Šta će nam doneti ta promjena i zašto bismo sada mi izlazili na referendum? Pa poželjno je da se izađe na referendum, a kako ćete glasati? Po savesti. Kako ste večeras glasali kada je izjava nedelje u pitanju? Da. Ovo je samo dokaz više da su nam i priče o koroni i o politici i uopšte o nekim glasanjima, biranjima, verovatno preko glave. A nekako navijajući da i ovaj set Novak dobije u Australiji i da možemo da ga gledamo od ponedeljka u mečevima, po redosledu kako je već ižrebano, bilo bi zgodno da se radujemo. Baš ovako kako smo se radovali kada smo prvi put videli ovaj nastup članova Kuku benda iz Bugarske. Podrška našem Novaku Đokoviću. Forehand, forehand, backhand. Forehand, pušajte, my dear colleague. Eto kada treba da. Eto, eto. Samo na pripremu. Taj je bilo opet gore. Da li je starvete, možda? Nema, nema. Ako je starvete, pa će potrebe. 3, 4, 3, 2, 1, 0. Australija da pusta da ostane, koronavirus cijela da je hvane. Ne davate na Đoković da bliza, mi go zatvori ga hotel. Da li ga znajete sa aborigeni, za BCG i za balkanski geni. I kenguru to nekad si poskača, a Đoković pečeni pan. Ludi Anone i povezdava, pečeni toj balkanska slava. Ludi Anone što ih pintira i njama da se vakcinira. Ludi Anone i povezdava, pečeli toj balkanska slava. Ludi Anone što ih pintira i njama da se vakcinira. Ludi! Daj on! Preskanica i krušula rakija, i omikron i delta šte ubija. A Novak Đoković je sa korona, zašto to je balkanski kao. Ludi Anone i pobeždava, reće li to je balkanska slava. Ludi Anone štigi pintira i nema da se vakcinira. Ludi Anone i pobeždava, pečeli to je balkanska slava. Ludi Anone što ih pintira i njama da se vakcinira. I što reče jedna gledateljka, bar ćemo ih gledati cele nedelje, s vremena na vreme u toku dana, kako je već predviđeno programskom šemom. I bar na trenutak se razgaliti uz ovu muziku i uz njihov nastup. I iskreno se nadam da će ovo doneti nešto pozitivno i da ćemo i noćas moći da slavimo, jer znate da u 11:30 počinje to novo ročište. Novaku Đokoviću će biti ukinuta viza ili će mu dati Bridget vizu, to je ona privremena, samo da igra i kad završi da ide kući. I mi se iskreno nadamo da će on ostati do kraja Australian Opena. Hvala što ste večeras bili tu. Vidimo se za 7 dana ponovo. Nadam se sa lepim vestima i lepim predlozima. Laku noć.